Ja sam Zoran Aleksić, tu sam iz ulice Tanaskora i Milana Rakića. Inače sam zadovoljen ovim početkom radova, kad sam se doselio pre 5 godina ovde je bilo ruglo, ljudi su sredili to. To je isto predlog i svim ostalim predsednicima mesnih zajednica da uzmu učešće u radu svojih mesnih zajednica i da počnu da sređuju kao i ovde. Dobro, ovde ste 5 godina u naselju, rekao ste da nije bilo baš najuređenije kada ste došli. Koliko sami meštani doprinose da se možda izađe u susret apelima predsedništva, saveta mesne zajednice, da se zajedničkim snagama radi? Pa meštani tu imaju velike učešće sigurno i svojim idejama, svojim predlozima, svojim načinom održavanja toga što se radi ove 3 godine već tu napravljeno, to je izuzetno dobro, tu ima puno malih dece i tako da je ovo izvanredan još jedan potez za ove mesne zajednice. Da li postepeno, ako tako mogu da kažem, sazreva svest ljudi da ovo pripada svima vama i da ga treba čuvati, negovati, unapređivati? Pa postepeno, ali to čini mi se ide sporo, jer ovo pre 3 godine napravljeno, tu je bilo razrušeno, a opet mesna zajednica ovo popravila, ovo vi možete snimiti ovo igralište za decu, tako da svet se sigurno budi, ali je polako, ali dostižno. Da li sami meštani svoje okućnice uređuju kako valja, da tu postoje jedna fina, pozitivna energija? Naravno, da u ovom delu Tanaske Reće sigurno se to radi, razumiješ, u drugim naseljima ne znam kako je već, ali ovde svoji ljudi održavaju svoje okućnice.